11. dan života u ovoj kancelariji i 11. dan bez hrane za Mariniku Tepić. Nositeljka opozicione liste Srbija protiv nasilja odlučna je da nastavi štrajk glađu kako bi međunarodnoj javnosti skrenula pažnju na razmere izborne krađe u Srbiji. Ako se dopusti ova epska krađa koja je sada izvršena, za koju vam je svaki strani posmatrač rekao da nikada nigde nije tako nešto video, ako se sada dopusti da prođe tek tako u Srbiji, ne da više neće biti demokratskih izbora, nego uopšte više neće biti izbora. Ovom radikalnom vidu štrajka pridružilo se još šestoro opozicionara. Iz zdravstvenih razloga četvoro je moralo da prekine štrajk glađu, a sa njom su i dalje Jelena Milošević i Branko Miljuš, oboje 8. dan u štrajku glađu. Nije ovo stvar nas koji se danas bavimo politikom, ljudi koji jesu poslanici ili bi trebali da budu poslanici. Ovo je jednako vaš i moj problem. Ovde mi ne pričamo o rezultatu izbora. Mi ovde pričamo o tome da je neko pokrao izbore. Ne može se reći da je lako, ali kada verujete u ono što radite i kada nešto radite iz zaista snažne vere, nekako ste spokojni sa sobom jer znate da ste dali sve od sebe. Opozicija je zbog brojnih neregularnosti na izborima 17. decembra zatražila njihovo poništavanje i ponavljanje. Vlast, međutim, tvrdi da su izbori protekli bez problema. Sve njih ja da zamolim da oni prestanu lepo da štrajkuju glađu, tako da lepo se vrate svojim obavezama, mogu da organizuju proteste svaki dan. Dokaze o izbornoj krađi dostavile su nevladine organizacije, a da je bilo neregularnosti konstatovali su i međunarodni posmatrači. Sada ostaje, kažu, u Birou za društvena istraživanja, formiranje Međunarodne nezavisne komisije. Na što moja razmišljenja idu jeste da to bude komisija koja bi bila pod okriljem Saveta Evrope. Zašto? Jer je deo Saveta Evrope i Venecijanska komisija i GREKO. Mislim da bi ta komisija u stvari imala i stručni i profesionalni legitimitet da dođe u Srbiju i da napravi jednu analizu, da su svih ovih ovde istraživanja koje su urađene, da napravi svoje i da prosto Srbiji isporuči jedan papir koji bi ona morala da ispuni i uz uslov naravno ponavljanje izbora. I predstavnici opozicije veruju da je formiranje Međunarodne komisije jedino rešenje. Do tada, kažu, ostaju u štrajku glađu, iako im je zdravlje sve ugroženije. Meni je trenutno volja jača od svega ostalog i mislim da je ona zapravo i ta rešenost, uvek kažem, spokoj ovde i ovde, ona koja me u dosta stabilnom stanju održava do danas. I dok opozicioni političari gladuju čekajući istragu međunarodne zajednice, stotine građana im svake večeri ispred RIK-a daje podršku. Zbog izbornih neregularnosti u proteste su se uključili i studenti, a istu poruku da neće prihvatiti krađu izbora šalju i intelektualci i javne ličnosti okupljeni u inicijativu Proglas. Za subotu najavljuju protest i traže ponavljanje izbora uz temeljnu promenu izbornih uslova. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.